Zdravo. Pilav spremam na više načina, ovog puta je kombinacija sa pilećim krilcima, inače može se praviti sa mesom po izboru. A ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Pileća krilca sam stavila u dublji lonac da skuvam kao za supu, tako da ću onda imati i ostatak supe da zakuvam. Na zagrejanoj masnoći stavila sam 3 čena belog luka i 2 lista lovora. To sam malo propržila da beli luk zamiriše, a zatim sam dodala 2 glavice iseckanog crnog luka. Izmešala sam, malo sam posolila i par minuta sam propržila. Zatim sam dodala 2 šargarepe koje sam iseckala na kockice i 1 paškanat. To ću izdinstati dok povrće malo ne omekša, vrlo brzo. 500 g pirinča koje sam dobro oprala, dodala sam u ovo povrće, izmešat ću. Pošto je ovako malo suvlje kao što vidite, ja sam od pripremljene pileće supe vrlo malo sipala tek da ima tečnosti, onako malo vlage, da može da se proprži još malo. Dodala sam po ukusu malo vegete i bibera. To ću promešati i 10 minuta možda ću ovako malo dinstati. Kada sam to uradila, sav pirinač sam preručila ovako u jednu odgovarajuću tepsiju. Kao što vidite, zato što ću morati da nalijem sa supom, a kuvana krilca sam rasporedila ovako po pirinču. Rerna mi se već greje na 200 stepeni, tako da bude pripremljena kad ovo nalijem, odmah ide u rernu. Evo vidite. I sada ću da nalijem sa 1 litrom pileće domaće supe. Evo ovako. Malo ću viljuškom to i ovako izmešati površinski koliko je moguće da prodre supa do dna. Stavit ću da se peče 45 do 50 minuta dok ova supa ovako ne ispari i malo meso porumeni. Tako da je to sasvim dovoljno, ručak je gotov. Od preostale supe možete zakuvati rezanca ili knedle po izboru i za kratko vreme ručak je gotov, fenomenalan. Ja ponekad pravim i pilav sa prženim pirinčom, to možete pogledati, ostavit ću vam video na kraju ovog videa, možete pogledati. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!